počinje šesta sezona RTS ordinacije vaše omiljene emisije o zdravlju. Ja sam Marija Popović i kao i uvek vodim vas na zdrava druženja. Biće novih, zanimljivih ispovesti poznatih, saveta koji će vam pomoći da unapredite i sačuvate zdravlje, teme o negi i lepoti, kao i uvek stručni i zanimljivi sagovornici. Pridružite nam se nedeljom od 14 časova na prvom programu Radio Televizije Srbije.